Ja bih prvom prilikom želio da čestitam ekipi Pirota na zasluženoj pobedi, jer evo pravo ste, bili smo veoma, veoma blizu, ali na kraju par nekih naših grešaka koje je presudilo i sasvim zaslužena pobeda ekipe Pirota koju čestitam u priliku na fair i korektnoj ekipi. Ja sam došao na polusezon, imali smo neki problem s odlaskom nekih igrača, bio je cilj da izborimo isti rang i sljedeće godine, što smo učinili, ostali smo na sedmoj poziciji i generalno sezonom sam jako zadovoljan.